isprobavanje močija sa mamom. E, ja vidi, uzela sam nam i neki napitak. Ajo, nešto plivanje. Ali vidi kako dobro, pa nana, ali vidi kako dobro izgleda ova super konzerva. Baš zanimljivo. Džem od aloe i ananas, tako našto. Džem od aloe i ananas. I ananas volim u svemu. Čekaj, juš, to je dobar. To je onako baš kako ja volim. Mi smo otišli i odneli smo sok. Jako je dobar. Čekaj, ovo vam je inače firma, nije reklama, ali eto vam ime. Nešto unutra pliva, hoću da probam. Ako me diće aloe vera, naravno. Jel da, pa to sam videla. Da. A to ti ja obožavamo. I eto, uzela sam jedan napitak čisto i moči. Super je. Znači, naručila sam jagodu, trešnju, pomoranđu i pistaće. Wow. Ja sam probala trešnju i pistaće, ali sam zbog tebe naručila duplo jer su mi se jako svidjeli. Ali sam zbog tebe također naručila pomoranđu jer znam da mama voli sve sa pomoranđom. Tako da, mama izvoli. Hoćemo nju da ostavimo za kraj. Pa nešto se plašam da neće biti dobro. Pa nemoj, ako probam pomoranđu, ništa mi drugo neće biti tako dobro. Dobro, ajde onda probaš. Ajde, nešto što si ti probao. Pistaće. Pistaće. A izvini, maleni, ti ne možeš, mama ti nisi ni zagrizla. Ovo sa belom čokoladom je lepo. Daj mi još malo toga unutra. Da, da. Jako su mekani. Baš su dobri. Ovo je super. Ja inače volim pistaće, ovo mi je super. Ja obožavam pistaće. Kao slavo je od pistaća. Kremasto, lepo. Ali što ja volim te močije njihove, baš su mi zanimljivo čudni. Ja, mali, znaš šta, moraš ješ dole, ne vredi. Ovo je... Između psa i moči je izabrala moči. Ovo je trešnja, ja mislim, tako da izvolite. Jesi dotakla ovo? Jesam, nije mi loša. Mekana je onako baš fino, ali nekako mi ima sintetički malo ukus, a? Ovo su meni dobre. Ja baš volim. Ovo što mi je dobro, ovaj njihov napitak. Idemo, sljedeći je jagoda. Ali malo više zagrizi da bi uhvatila i ovaj deo. Unutra. Ničem sve uhvatila. Jagoda je malo zamrznuta. Jelde? Jelde. Jagoda mi je lepša od trešnje. Ali su slične teksture. Da. Pistić je drugačiji. Meni možda... Da, pistić je, pistić ima preko ovaj opnicu. Dobro. I za kraj pomoranđa. Ali ja nešto ne volim te ukuse pomoranđa, tako da... Jo, ja volim, valjda me neće razočarati. Ajde. Ja volim i mango, pa me razočarao. Mango nemojte probati. Ovo je baš gnjecav. Na neki kolač me strašno podsjeća. Na što me podsjeća? Ima komadiće pomaranđa, to mi sviđa. Me podsjeća na onu palačinku za pomaranđu. Jeste, iz Bela Napolija. Iz Bela Napolija. Jeste, ako ste iz Beograda, idete u Bela Napoli, one palačinke sa preko onim kremom. Ovo nije plaćena reklama, ali ta palačinka je boli glava. Da, to je ovaj moči, bukvalno. Hoćeš da mi poređeš sad redosledom trešnje, jagoda, pistać i pomaranđa koju smo pojeli, by the way. Kao što vidiš, pomaranđa je prva pošto smo je pojeli, pistać mi je drugi, jagoda treća i ovaj trešnja, da. Ja ne znam da poređam, meni se ovo jako jelo pa sam naručila i onda mi je sve na prvo mesto. Na preporuka vam je za ovaj lokal, ali... Nije reklama, ali voljela bih da bude. Da mi šalju svako jutro močije. Paket močija ujutru. Ćao!